Tenica Dejan se bavi našim odnosom, mi njegovim ne. Dalila ne pada na provokacije bivšeg muža. Tokom emisije pitanja novinara Dalila Dragojević je saznala da ju je Dejan Dragojević nazvao pepeljarom i kantom za reciklažu. Dalila je prokomentarisala ovu situaciju. Darko, ja ovde, dok stojim ispred tebe, osjećam se kao da se nalazim u ispovedaonici. Ne interesuje me šta se dešavalo, da li će neko da me prozove da sam preljubnica, pepeljara, pričala je Dalila. Da li te boli što to slušaš i dalje, pitao je Darko. Ovde se ljude bavi našim odnosom, provlače nas indirektno, ja ne znam, da li si ti čuo da mi nekoga indirektno provlačimo. Niti sam ja otišla negde da pričam kakav je čiji odnos, ja sve kažem oči u oči. Ne bavim se odnosom bivšeg partnera, on se bavi našim odnosom, pecka, dobacuje. Dovoljan pokazatelj toga koliko radimo na nama je to što ne ulazimo u te rasprave kad nas neko provlači. Neću se baviti tuđim odnosima, niti planiram. 5 meseci je iza nas, kad bismo pravili perspektivu, trebalo bi nam 5 godina. Ja neću da se osjećam svake subote kao da sam u ispovedaonici. Ja ću gledati da minimiziram neke stvari, da smanjim ego, sujetu, rekla je Dalila. Dalila, da li je Filip Car muškarac koga si najviše volela? Pitao je Darko. Prema njemu imam takav stav, da li je to strahopoštovanje, da ga volim, volim ga. Najviše bih volela da imam odnos kao sa početka, ima ta neka tenzija. On nije neki romantik, meni kaže, šta će ti ovi medvedi ovde, napravila si obdanište. Ja sam mu rekla da meni to znači. Svakog medveda sam čuvala i znala, šta mi znači, poslednji je ukraden. Tu sam napravila svoj kutak, gde se osjećam ušuškano i lepo. Baš mi je bilo krivo kad se ono desilo. Jednostavno, to smo mi. Ali nismo neko ko će da živi u harmoniji, da plovimo jezerom, rekla je Dalila. Takve smo mi osobe, neke stvari treba izbjegavati, ja znam, šta najviše može da me iznervira od sitnica, znam. Kako ljudi gledaju i šta se provlači, na kraju ispadne nešto, kao da se foliramo, imamo reakcije bolesne, pa pređemo prebrzo. Tako sam pričao i Maji, dodao je Car. Sve te reči koje imamo, ja neću nikome dati za pravo da se koristi tim rečima. Oni pomisle da svako može da mi kaže ono što mi je on rekao. Ne, ne može, ja ne tolerišem to, od mene će uvek imati povratnu reakciju, ja se plašim samo dragog Boga. Nas odnos nije na zavidnom nivou, ali isto tako postoje i ljudi napolju koji imaju ovakav odnos. Ne možemo da služimo kao primer, ali možda vremenom postanemo. Neka je nama Bog u pomoći, istakla je Dragojevićka. Za najnovije vesti iz realitija i estrade kliknite subscribe, like i zvonce svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.